Pošto ima, bratine, kako ste mi? Dobrodošli u novi klip. Ovo je, znači, drugi klip danas. Ništa me ne pitajte. Znači, onaj klip sam snimio u 5 ujutro. Ovaj sad trenutno snimam u 2:30. Znači, posle ću snimat, mislim, u 2:30 popodne. Treba da snimam još dva. Ništa, znači, ništa me ne pitajte. Moram još dva klipa snim, kako tako. Uglavnom, znači, vidjeli ste po naslovu klipa. Danas otvaram ovu misterioznu kutiju. Znači, ima tu neka vrijednost begi oko 600 eurića. Dobio sam je od strane Light in the Boxa, pa se razumijemo, ja se iskreno nadam. Bože moj, Chinese-u, tu Chinese-u, naša podrška, hvala im, jeli sad dole svi napište hashtag hvala vam Kinezi, to razumiješ. Uglavnom, bratine moje, mislim ovu misterioznu kutiju, da se ja ne mislim da vas ne lažim, džaba, ja sam nju već otvorio kad ikad. Pazi ovo, znači, vjerujem da se svi interesujete što sam dobio. Znači, dobio sam begi, pazi ovo sad. Znači, dobio sam ovu kutiju jednu u ovoj kutiji, znači u ovoj kutiji je bila ova kutija, pazi ovo. Znači, šta sam u ovoj kutiji dobio? U ovoj kutiji sam dobio, znači, telefon pod imenom Homtom S9 Plus, znači, telefon je brutala, bratne. Nemam šta laga, znači, brutala, bože moj, samo jako, samo hrabro. Sad je trenutno, znači, sad ću vam reći koliko je bio keša, sam sekunda. Znači ovako, bio je 323 eura, pazi, telefon je bio 323 eura, sad je trenutno 132 eura, pogledajte sad ovo, jeste spremni, pazi ovo, znači bam sinek, bam, pazi ovo, znači iza neko staklo malo je ovo musavo, bože moj, ali mislim, razumiješ, masne prsti bio sad na ćevapima, komu jebe mater, obrisat ćemo ga posle, jel tako jest, a što i ja serijem u pičku materiju. Uglavnom, znači, lijep telefon, brate, ono, atraktivan, ovo, ono, razumiješ, pogledajte ekrana samo, znači, skoro 6 inča, brat moj, ima, skoro 6 inča telefon, također, da, ima i dvije kamerice iza, kao što možete da vidite, da, i ima jednu naprijed, znači, ovi iza su 16 megapiksela, a ova naprijed je 5 megapiksela, što je, brate moj, super, ali, znači, pazi ovo, znači, ajde kamera manje više, mislim važna je ona, jel tako, ali meni, burazeru, meni je, ja nikad skoro ne punim telefon, međutim, ovaj telefon ima, znači, bateriju od preko 4000 mAh, znaš šta ti je to, bolan, znači, dobio sam telefon prije 5 dana, znači, sam ga jednom napunio, bukvalno i to je to, znači, telefon zmaj, mislim, baterija. A što se tiče telefona, brat moj, znači telefon isto piči, bože, znači stvarno perfekcija. E sad, koju sam ja tu, jeli, drugu stvar dobio od strani moje braće Kineza. E pa, bratine, znači dobio sam, znači, pazi ovo sad, sam sekunda, dobio sam SD Cam. Znači SD Cam, e sad, reće neko, pa što ne, nema ti SD Cam-a tu, e pa ima ga, bratine, znači evo ga ovde, pazi ovo. Pazi ovo, znate li, znači ovo je SD Cam, sad ću vam reći, ja 4000, znači SD Cam 4000, brat moj, znači bez zajebanci vam kažem, pravi fantastičan kvalitet, znači ovo je koštalo, znači 182 eura, međutim sad je na popustu i košta 50 eura. Kvalitet, znači ne znam ko je gledao onaj moj live stream na drugom YouTube kanalu, ko se tam nije subscribeo, nek se i tamo subscribeo, jel, bože moj, može nam se, jel tako jest, ovaj, i kontaž, brate, znači, begi, još sam streamovo, još je bilo, ono, brate, malo bitrate-a i sve to, i opet je, brate, bio kvalitetan facecam, znači, strašno, čak kao što možete da vidite, još nisam ovu fulicu odlijepio, ne pitajte me zašto i ne pitajte iz kojeg razloga. Uglavnom, ono što ja sad trebam od vas jeste da imate ove dole linkove, znači dobro ih isklikćete, znači dobro ih isklikćete, znači uđite po fazon jedno 3 puta pa izađete, razumijem, mislim jednom 3 puta, ono uđeš, izađeš, kogod tu uradi, neka dole napiši hashtag uradio sam, znači idi srce na komentar i hvala svima ili unaprijed. Zašto vam ovo kažem? Pa kako bi nama Kinešić, mislim braća Kinezi, razumiješ, ponovo slali ovakve stvari, jel, bože moj, nama je samo ovo da snimimo begi, dobro i vama, dobro i nama, jeli, mislim, realno, brate, evo sad su ovi popusti, možda neko, brate, traže u akcijonu kameru, što bi ti kupovo, onu GoPro kamercu, onu, brate, stoji tu, daleko, znači, daleko od toga, stvarno je kvalitetna,
mislim, GoPro je najkvalitetnija akciona kamerca, međutim, brat moj, znači, za ove pare ne možeš naći bolji kvalitet, nema pičke. Tako da ja vam iskreno preporučujem ovu kamercu, dobra je, znači, nema šta laga, također i telefon, brate, ništa ne baguje, normalno radi, super sve, znači, odmah brze startanje, mislim, za sad bit ćemo posle, bude još sve bagovo, mogu bi meni kroz prozor leći, naravno, šalim se, ali ne bez zajebanci, znači, za sad ono, sve normalno, perfektno radi i zadovoljan sam. Tako da, bratne moje, ja se iskreno nadam da ste vi uživali u ovom klipu, ukoliko jeste, obavezno ga lajkujte, subscribeujte se na kanal i ne zaboravite, znači, sutra izlazi novi klip na ovom kanalu, logično, jok, eto, izlazi na 16. kanalu, znači, na ovom kanalu sutra u 9 ili u 11.15 izlazi novi klip, o tom potom vidit ćemo još, znači, bože moj, tako da, bratne moje, to bilo to i veliki pozdrav od Šojenta, nemojte zaboraviti da klikćete na ovu, razumiješ, na ove linkove dole, aj zdravo.